Da li ste spremni? Znači, samo mi recite, vas dvojica, da li ste spremni? Jesam! Jesmo, spremni smo! Ljudi moji, dobrodošli svi u novi video. Danas igramo GTA 5, šta? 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 Ajde, neko ne kaže. Mogu ja da kažem, mogu ja da kažem. Može? Igramo rakete protiv auta. E, bravo, znači, obavezno, ostavite lajk. Kako je Koljino, što tako pričaš? Šta? Ko? Nešto mi grlo bilo upalo. Ja gledam šta se dešava, uglavnom, braćo moja, lajkujte video. Idemo na ovom klipu, koliko ćemo lajkova? Oj! Ljudi, pa ja to sam protiv vas dvojice šupcije. Ja! Oj, gotovo. Ne. Slušajte me ljudi ovako, 15.000 lajkova ako želite da Šone, Hrsko i ja nastavimo snimat ove najbrutalnije GTA 5 stvari. Tako je, i logično upalite to zvonce sad i odmah, opa. Oj, minirano sve što nade, minirano sve. Pa nije ovo u redu, bilo što ja sam protiv vas dvojice igram, pa jeste vi normalni. Neka, da vidiš kako je meni bilo, neko. Oj! Ja neko ubio se neko. Mislio sam da je neko izvršio upravo samoubistvo. A mislio sam bit će lakše, ali zapravo je teško ga pogoditi. Teško je. Dok dođe raketa, godina treba. Tu se zezno. Ne! Vidi živ! E, jebaj ga. Vidi ovo! Vidi! Da je živ! Pa stani kako ni... O, ljudi, vi ste meni vrata razvali. Pa meni je jasno. Kako to ima on? Pa imamo na Armorsan, ja Armor imam na vozlu. Prej, pa boga mi, sad ste me po... Opa, dobar? Bam! Aj, evo ga! Oj, odešao nadi, ja izgub. Ne vezi, ima još rundi. Čekaj ba sad, da vas pitam ja nešto. Jel ja sad imam jednog od vas dvojici u tim... Logično da nemaš. Logično da igraš pa to nas dvojici, pa moramo tako. Pa sasvim je logično, braćo moja. Ne vezi, ide runda broj 2 i vjerujem da ću sad da pobjedim. Evo nas, bit će ovo jako, nikako, znači jako, nikako, imam osjećaj da mogu da poginem sad, ne znam zašto. Ne pričaj gluposti, evo Impe dolazi s ljubičanstvenim mojim autom, da te roknem, druže, nisi svjesna. Problem ti je što ne dolazi samo Impe, nego je Krsko dolazi s istim. Aha, sam polako. Eto nas, eto vas. Malo bo, ovo je nemoguće, kako ću ja obojicu pogotiti u isto vrijeme. Dođi, odi, Dobre, bravo, majmuni, bravo, samo polako. Što ga ne pogodi? Brat, nije htio krenut. Šone, stani da se, nemoj gađat Šone. Čekaj, evo me, evo me na zidu. Ma, Džedva, vidim te tu, sti znači. Ajmo wall ride odradimo. Ajde, polako. Oj, ne, nemojte se izjebavat, dođi vam. Oj, ti smotan, Šone, mogu sad. Šta je bolan? Ako me pogodiš dok sam na wall ride-u, automatski pobeđuješ. Ma, deba, nemoj me dekoncentrisat, moram ovog majmuna da ubiju. Šta vi radite, ljudi? Vi šta date? Dega dok ja odekoncentrisat. Znaš gdje ćete sad nabiti, Šone? Ne znam. Tamo gdje sunce ne sija, vjerujem. Aha, jake riječi, epa, istog razloga. Jebo te fest, pa kako te ne pogodi. Šone, očekivao sam da ćeš se pomjeriti, da ćeš skočiti svoj mojna. Ne! Jebo te fest kad ne ubi sam sebe. Ljud moj, slušaj, znate li vi kad ću ja vas pogoditi? Nikad. Nikad, a možda ni tad. Sam ću vas ovdje čekat. Pa da, ništa se... Ko međed? Alo, ma ništa se vi međed jedine skirajte. Pa doće maca na vratanca, aj polako. Dođi vam. Ajde. Krsko. Ajde. Krsko. Poguraj me. Guram. GAS! Guram. Oj! Ne! Udari me! Oj, dobro! Nemoj zezat! Čekaj! Svidio sam te poguru! Ooo, jebo vas mrva! Ne znam zato sam preživio ovo! Ljudi moji, jeste vidjeli ovo, lajkujte video, braćo moj, kakav, ali nemojte ponavljati, nemojte... A ti te uštipak, ajmo, idemo! Ne, slušajte, ne volja da se ponavljava. Neka, nećemo, sad će on prvi ići. Ljudi, kako sam malo prije dobro sa raketom pogodio. Ne, nemoj mene, ajde, gas. Ajde, moj, ste vi krenuti. 3, 4, sad! Gas. Ja, pomislio sam da sam ubio neko. Opa, sad ću pogoditi. Prate, opa. Impe pogodio tebe. Impe pogodio mene. Dođi. A što si mi otišao konju jedan? Počuj što sam ti otišao, da nije stojete ovdje. Abu, da li? Ljudi moji, pa vi niste normal. To? Kako ste vi mene onako brzo ubili? Pa ja, lakše je vama bilo. Lako je tako, ba. Majmune, vidiš li ovo, ha? Jess. Jes ti taj dole, Jess. Evo me dole. Kako to puca? Šone, šta puca? Jess. Odvlačim u pazu. Šone, odi, dođi kod tate, dođi. Oj, dobro je. Uzeo im padin mnogo bolji i brži auto, aj sad. Šta si uzeo? Neki ispod. Bukvalno si bio pao kod mene. Pa, gdje sam bila pao, nemoj lagabala. Kako si cheater prljavi, nemoj više pričati. Ja ljudi moj, ali ne mogu ovih uvrida, znači ovih uvrida nikak. Dođi. Jebote, fes, kako se izvuče?
Denek, neko sleti ovdje. Denek, neko sleti od vas dvojica. Evo ja ću sletet, ajde. Da smiješ na ferku. Dođi na ferku ako smiješ. Ajde, ajde dođi. Ajde. Dođi jer ja tebe čekam. Da Bog da se usru. Oj! Da ne, ajde, koč, koč. Ne, koči! Bravo, bravo, majmune. E, usro se da Bog da jesmo. Ništa, ništa to. E, šta što vas dvojica se smotem? Ja imam još minutu. Vi mene ne pogodite, ja sam pobjedio. Ja vid stvarno. Pa ja sam po kurva mi reče išta jebote, fesar. Opa. Od vama što nadine. Dođi vama da te naučimo im padin ja par stvari. Gle, ovo. Bravo, ne možeš mi odbaci budala. Nisam uspio da let. Dođi. Sad ga. Dođi. Sekunda. Pogodio sam ga, ali ne kontam koliko treba vremena da pukne. Ja mislim tripu da se pogodi. A, trip? Sad te nisi meni jedno pogodio. Ma jesam sad te pogodio, jesam 100%, ljudi moji. Halo. Sad te pogodio. Justin, ti s meni sumnijim, neće šumljaš izgled. Ajde, oće ne uzova, spori auto čovječ. Šta sad uzova? Impe, samo ti pažno odlači, ja ću ga. Impe. Opa, gotovi, halo. Nisam gotov, dobro je. Ne! Ne! Čujem ga, ne, Impe! Nisi krsko! Zato što si zrko, pizda jedna. Oj, da Bog da ste vi usrali meni, ja vama da kažem. Pa da mi je bari ne... 45 sekundi. Ja ljudi, dobro je, za sad sam dobar, braćo moje, lajkujte video ukoliko još uvijek niste, znači ne, halo bol, nemojte me zajebavati, ajde. E, ti da se radio, ajde. Vidje ovo, ga odi van, to taktika. Gas, ajde. Ne. Odi, Anan. Dobro je, živ. Odi. Sad ga. E, jebaj ga, halo. Sto! Ja ubi sam sebi, ja sam ubio tebe, krst. Nis, jes, ja nis. On me, pa ja ga, mislim ja pogodio raketom, ja sam faktički ubio sam sebe. Ja sam ja ostao živ, tako da smo mi na kraju pobjedili. Nemaš. Šta kažeš, Krsko? Pojma nemaš, Burazer, radi. E, evo nove runde, što Nadin brat kreće. Impe, može jedno pitanje, ako nije tajna, brate moj. I upitaj, gospodine. Gdje si ti mijenio vozlo, to meni nije jasno. Dole ispod ima vozlo, nekako. Ima dole ispod, ali nemoj loše. Šone, slušaj, ti si toliko loše, će mi tebe raketama gađati, kontaš? Ti mene, halo, tačnije vi mene. Player genovima ćemo te gađati. Dođi vam. Šone. Bogat. Ajde. Ti je zavljeno. Bojim se, ja ću izla eksplodirat ako ne garokne. Pa zato ti kaže, sam dođi. Aj! Ne! Jezda sam pao i ja, ali sam jednog ubio. To je to, lagano. Lagano, Jessica. Opa, krskadine. Skoncentriš se, brate moj. Bilo na pederluk, ja ću tebi odmah to. Skoncentriš se, molim, zašto? Na pederluk je bilo definitivno. Pederluk, bilo baš, taktika pederluk. A, pa nemojte to, sad odmah, halo, vas je dvojica, pa pederčne, nije vam to red. Nije, sad smo jedan. Pa dobro, sad jest, jebi ga, morao sam da ubijem, ali ne, ništa, opa! E, jebaj, brat. Ne, jesi smrta. Impe, pazi, sasvim je logično da ćeš ti da navijaš za Krska, pošto ste vas dvojica teammate. Dođi, gdje naleti na raketu moju? Dođi, eto me, sad ću, evo, gledaj sam. Pa nemaš dovoljno. O je, bo neće, bo ovo auto, uj, pogodio me. Nemaš dovoljno, konju jedan. Jedno me je pogodio, šta još jedno, jel Impe? Od vam. Dođi vama, šta ne? Jednom me je sam pogodio, ti kažeš malo prije ima tri puta. Pa imaš dole auto, možeš zamijenit ako hoćeš. Pa neka, ja da idem još jednom sa ovim, pa kod puklo da puklo, opa! Opa, raketice leti, da li ćeš onaj brat da pogine, ili će ipak da ubije ovo govno, i bravo, bravo. Majmune, majmunci. Eto ga, Krskadin je ubio sam sebe, isto kao i ja malo prije što sam sebe ubio. Runda broj četir, trenutni rezultat je koji? 2-1 za nas. 2-1, da. Za koga bolo? Zvojicu ti pojma nemaš igrati, si na sreću dobio malo, na pederluku čak. Ne, nije, čekaj, pa kako sam tebi ubio majmune? Od impeta si kontaš. Pa što ti si ubio opet, kažem, sam sebe, dođi. Jebuo te fes, ja ubio sam sebe. Ja sam te ubio! Jesi, mislim, pogodio sam te i ubio, ne znam ja šta se desi. A jo! Ma laganini! A jo, šta je laganini, međete jedan. Peta runda je tu, ova četvrta je trajala, bože ti pomoz. Znači, bože ti pomoz, pa i mene ubiste, ja nisam ni trepnuo kako treba. Pa je li to u red, samo im recite. Da li je to u red? Logično da je u red, zašto ne? Logično da je u red, hvala Bogu da je u red, nego hoćeš opet tako isto. Dođi vam im padnjati. Pa de, dođi se, sad ću iz prvog lica da vas ubijem, šalim se neću, šalim se neću. Vidi, nemam, kako nemam? Oj! Čekaj, ba, vi mene opet gađate s ovim govnima. Ananananan! Oj, sve! Opa, ijao! Ijao, Impe! Padine, Burazeru, počivaj u miru! Ijao, ljudi! Oj, al ga sastavi ko kiflicu! Ko kiflicu ga sastavi! Pa se vi zajebavajte!
Ni pomirio se ja nisam. Samo si ga polego kako... Jel ostao tu, jel ostao tu, Krs, kad ne? Evo, dođi da vidiš, dođi da vidiš. Sad ću da vidim, sad ću da vidim. Oj! Jesam te udario? Joj, šta vam uradi? Aj, njega ubi. Joj, šta vam uradi? Šesta runda, znači šesta runda, ovu malo prije sam ubio brašno u njima, što bi se reklo, ali vjerujem sad, dojste vam. Impe, hoćemo da mu kažemo, hoćemo da mu priznamo, da smo ga pustili malo pre. Joj, što ne mogo vi pričati, pa jako pobjedi vas dvojicu. O, kakvu krsku imam ideju, sad ćeš vidjeti. Ako, kako, uj, treba pomoći. Sad ćeš da vidiš, verujem. Ajde da vidim. Jess, aha, tu si, dobro. Dobro, ideja. Dobro je, ovo je bilo zato. Dobra ideja, boga mi. Sad ćeš vidjeti. Kakva ideja, šta radite? Slušaj me, Krsko, ajmo naše one riječ, znaš, zagonetne. A. Ovdje sad... Kakva riječ? Zu, a, e. Šta zu, a, e? Krm. Jak, kuc. Je, je, kak, aha. Šta vam je, halo, koji je to language? Nemojte me jebavat, ljudi. Halo? Sašvijet. Opa. Evo ga, Impe, ja sam uspio i krm. Ubi me, majmon životan. Ja poginu! I izgubio sam meč. Pa, to, pobjedili smo, dobro. Marš govna jedna, ljudi, ništa, ovdje da stanem sa ovim videom. Vi ukoliko ste uživali, ostavite like, subscribe, posjetite ovu dvojicu i to. Aj, pure. Marš govna jedna.